Proteklih godinu i po dana naša koleginica Danijela Dragojević preselila se na selu i putem redovne rubrike Ritam vrta pratili smo kako uz pomoć stručnjaka uređivala dvorište, gajila voće i povrće i zasnovala svoj pčelinjak. U sve te aktivnosti uključila je svog šestogodišnjeg sina. Kaže da su zajedno mnogo naučili, pogotovo da je u radu sa prirodom najvažnije biti strpljiv i istren. Da napomenemo da će Rita Vrta napraviti kraću pauzu sa emitovanjem, posle koje će Danijela imati dodatne ručice u bašti. Sam priliku da upoznam mnogo ljudi, posebno u poslednjih par godina, koji su odlučili da gradski život zamene životom na selu. Juče sam se vratio iz sela Veliki Jasenovac, koji je na krajnjem istoku Srbije, gde je jedan mladi, veoma obrazovani čovek, Dejan Popović, ima svoju plantažu matičnjaka. I on kaže da je teško i da nije lako, ali da je divno. I stvarno taj povratak mladih ljudi na selo zaista obećava, jer se prosto naše znanje gubi. I to je nešto što treba svi da obratimo pažnju na to. I to je ono u čemu se ja trudim na mom kanalu Snaga bilja, da ljude upozorim na to da nam prosto znanje jako brzo nestaje. O tome kako se biljke gaje, kako se upotrebljavaju, na koji način se suše, na koji način se čuvaju, to je sve znanje koje jako, jako brzo nestaje i koje svi mi treba zajedno da radimo na tome da ga sačuvamo od zabora. Kada sam bio na Jelovoj gori i razgovarao sa Milkom Adžić, koja se preselila takođe iz grada na selo. Ona je inače ekspert za gljive i ja sam sa njom razgovarao o lekovitim pečurkama. Ona je dala jedan vrlo koristan savet za sve ljude koji razmišljaju o tome da urbani život zamene ruralnim, a to je da na neko vreme iznajme kuću i da odu tamo onako parcijalno, da probaju zimu na selu, jesen na selu, proleće na selu, nestanak struje na selu, nestanak vode na selu, da se prosto upoznaju sa komšijama, pošto su vam komšije bukvalno tu porodica, jako vam zavisi život od njih. Tako da vrlo često ljudi idealizuju život na selu i prave od njega neku pastoralu, a on je zapravo vrlo težak. Ovo je moje leto u tegli, a najveći doživljaj ovog leta nam je med koji smo sami vrcali iz naših košnica. Naravno, tu su i razni džemovi, sokovi, voćni aperitivi i nezaobilazni sok od paradajza. Na selu se cele godine radi. Čovek nauči da se sve u prirodi ne može kontrolisati. Jedan grad može da uništi gotovo celu letinu. Ljudi na selu imaju tu veliku prednost u odnosu na nas koji živimo u gradu, da mogu da tačno znaju šta jedu. Mi to samo donekle možemo da znamo,
i možemo da verujemo nekome, ali ukoliko sami proizvodite svoj paradajz, sami proizvodite svoj kupus, sami proizvodite svoje voće, onda ste sigurni u to šta jedete. Znanje je ozbiljno imanje i znanje vam je jedino imanje koje nikad niko ne može da vam uzme. Kad god se setim one kolone izbeglica 90-ih godina, uvek pomislim na to da jedino ono što znaš i što umeš svojim rukama ne može niko da ti uzme. Zimnica je spremna, bar onaj deo koji sam stigla. A uskoro sledi ono najlepše. Vidimo se u sledećoj sezoni i nastavljamo u ritmu u kom smo započeli. Sve najbolje.